Olimpijski komitet Srbije i Telenor, generalni sponsor olimpijskog tima Srbije, organizovali su 10. maja drugo druženje olimpijaca koji će predstavljati našu zemlju na igrama u Londonu i predstavnika medija. O planovima do olimpijskih igara, toku priprema i takmičenjima, ali i temama koje nisu isključivo sportske, pričali su plivač Ivan Lenđer, rvač Aleksandar Maksimović, stonoteniseri Aleksandar Karakašević i Marko Jeftović, tekvondoka Milica Mandić, kajakaši Aleksandar Aleksić, Ervin Holpert, Dejan Terzić, Milenko Zorić i reprezentativka Srbije u streljaštvu Andreja Arsović. Od olimpijskih igara očekujem dobru igru pre svega. Zavisi mnogo od toga od žreba, da budem spreman, da budem zdrav do olimpijskih igara, ja ću sve od sebe dati, tako da ukoliko bude bio dobar žreb, budem igrao kao ove sezone, svašta može se desiti, tako da po meni neko četvrtfinale je ono, vrh neki, to bi bilo sjajno. Iskreno očekujem da dam svoj maksimum, da pokažem sebe u najboljem svetlu, isto tako da predstavljam boje Srbije u najboljem svetlu. Sad vidjet ćemo, trudit ću se da maksimum kako i u pripremnom periodu, tako i tamo. Očekujem rezultat oko 52-0 ili ispod 52 sekunde, što ja trenutno mislim da je to dovoljno za polufinale, a ako prođem u polufinale, to je trka popodne, mislim, može svašta se desi. A kažem, pre svega mi je cilj da otplivam rezultat oko 52-0 ili ispod 52 sekunde. Pa, kao i svaki sport, se očekujem medalju. Za 10 dana već počinjemo sa pripremama, imao sam odmor nekih 5 dana i već trebamo da krenemo, ja se nadam, za Gruziju. Na 3 nedelje, a zatim naravno posle toga nastavljamo Azerbejdžan. Koliko ja znam Azerbejdžan, bit će malo Srbije i završne pripreme ne znam gde će biti. Super teku pripreme, pogotovo sad smo se vratili sa evropskog prvenstva na kojima sam osvojila srebro, tako da to je bio jedan test turnira, nakon toga idem na svetsko studensko koji će im biti poslednji turnir pred takmičenje i nastali se pripreme u Beogradu i Vrnjačkoj Banji. Pripreme počinjem u ponedeljak. Znači, ja sam imao sezonu koja nije ni prestajala zadnjih godina i po dana, tako da sad prvi put napravim pauzu od 3 nedelje i počinjem u ponedeljak da polako da se pripremim i da ulazim u stoni tenis, a od 1. jula počinjem sa mnogo jačim treningom i nadam se da ću dočekati spremno olimpijski. Pre svega očekujem evropsko prvenstvo sad. Tu ću vidjeti kako i šta mogu. I posle toga, posle evropskog prvenstva još 2 meseca glavnom priprema i 2 kontrolna takmičenja, tako da, kažem, ima dosta do olimpijade, ali će to jako brzo doći, a pre svega, kažem, vidjet ću sad posle evropskog prvenstva kako i šta dalje. O toku priprema misije za put u London i preostalim kvalifikacionim takmičenjima govorio je šef misije, profesor dr. Branislav Jeftić. U ime kompanije Telenor, olimpijcima Srbije i predstavnicima medijske kuće dobrodošlicu je poželao Marek Slačik, izvršni direktor marketinga i prodaje. Tim Srbije u ovom trenutku broji 84 sportista, a od prethodnog druženja sa olimpijcima, koje je održano 29. marta, jači je za 22 sportista i predstavnike u 4 nova sporta. Druženje olimpijaca i novinara je još jedna zajednička akcija Olimpijskog komiteta Srbije i Telenora, u cilju da se dodatno podrže i promovišu sportisti i približe javnosti kako bi se napravila prava atmosfera pred najveće takmičenje koje ih očekuje.